Sinoć je u klubu Azaro održan izbor za Miss Turizma Srbije za 2017. godinu. Dragan Ćoso, organizator ove manifestacije, kaže da je od prijavljenih 300 devojaka 85 ušlo u uži izbor. Ovo je treća godina na našoj organizaciji kako mi organizujemo izbor Miss Turizma Srbije za Miss Sveta. Najlepša devojka, večerašnja pobednica, putovaće u Maleziju i predstavljati našu zemlju na svjetskom izboru. Moram da kažem da naš izbor Miss Turizma se razlikuje od ostalih izbora za Miss po tome što ta devojka bukvalno koja pobedi, ona je bukvalno ambasador naše lepote u svijetu, koja promoviše našu lepotu zemlje, tradiciju, kulturu i običaje. Manifestaciji su prisustvovale mnogobrojne ličnosti iz kulturnog i javnog života. Pa nisam nikad bila u žiriju, ovakvom žiriju gde se bira Miss Turizma, ali pretpostavljam da ću pre svega gledati i lepotu te pretpostavljam da će biti neka nošnja koja asocijara na Srbiju ili već prava nošnja. Pa svakako lepota, zato došli smo da izaberemo najlepšu. Pošto je meni najbitnije u životu da sve gde ja učestvujem bude jako pravedno i bez protekcije, jer ja sam tako zadovoljan svojim radom i da nije bilo tako, verujte mi, na meni bi se to vidjelo i rekao bih, ali drago mi je što je celokupan žiri stvarno jednoglasno odabrao tri devojke koje su po nama večeras zaslužile da dobiju te najviše nagrade. I zato sam jako srećan i volim kada je to tako. Thank you.
peru. Pa dobro večer, pre svega, postala sam poznatija, počeli su ljudi da me prepoznaju na fakultetu, pošto sam iz Nove Pazove, to je malo mesto, znate, i tu mi se javljaju, žele da se slikaju sa mnom, nekako postalo je lepše na neki način. Negde si i putovala, predstavljala našu zemlju? Nažalost nisam. Takmičenje svetsko za 2016. godinu je odloženo, zato što je kralj Tajlanda nažalost preminuo, oni su bili u žalosti i prosto nisu mogli naći pogodnu zemlju za tako kratko vreme. I ja ću sad dostupiti krunu, nadamo se da će nova misica nas predstaviti u Maleziji na najbolji mogući način. Jedan od osnovnog kraja, koji ide i istina, ne mogu si ne prodati.
kandidatkinja je Nikolet Pečević. Nikolet ima 19 godina, dolazi iz Subotice, posaka je 175 cm. Pa mi se dresovni jakanjem i paraglajdi za njihovo. Želi da završi policijsku akademiju i arhitektonski fakultet. Nikolet, 12 godina, se bavi Bravo za Nikole, više je paus. Vidite sada i na vašu muzu. Na ovom projektu ona ima samo 18 godina, dolazi iz Kraljeva, u pitanju je Tamara Korać. Visoka je 183 cm, ona je medicinski pitač i želi da se bavi humanitarnim radom, kao i da pomaže deci sa posebnim potrebama. Ovog izbora želi da se stekne nova prijateljstva i veštine i nažalost ide u višu poslovnu školu, a ovo je prvi put da učestvuje na takmičenju za Miss Turizma Srbije. Milica će se potruditi da svoj mak, da da svoj maksimum i nadam se da će to naravno dovesti do pobjede. Nadam se vi podržite ženom Milicu Kolomić. Naredna devojka, 14. po redu, je Stella
165 cm i absolventi na Filološkom fakultetu Univerziteta u Beogradu, sne, španski jezik i književnost. Pored španskog, Stefana govori engleski i ruski. U slobodno vreme voli da se slika i bavi odbojkom. Želja joj je da postane model i da pokaže se za najveće turističke destinacije Srbije. Pozdravimo i Stefanu Vulević iz Splita. Vreme za još jednu vrlo malu kandidatinu, u pitanju je Marijana Ivković. Ona ima samo 17 godina, dolazi iz Donjeg Lajkovca, a visoka je 166 cm. Marijana pohađa četvrti godinu ekonomske škole, a prijavila se za ovaj izbor kako bi stekla novo iskustvo, ali i nove prijatelje. Njena želja je da se oproba na ovom takmičenju i sigurno da ukoliko pobedi da bi uspješno predstavljala našu zemlju, ne samo u Maleziji, već čitavom svetu. Aplauz za Marija, Marija.
Zašto si se prijavila večeras? Pa od uvek sam imala želju da to svoju zemlju predstavljam na ovako jednom takmičenju, jer smatram da je lepota zapravo jedna od stvari u kojima se možemo takmičiti u svijetu sa drugim zemljama, tako da želim da spojim lepotu i pamet i da predstavljam svoju zemlju. Jel imaš tremu? Pa moram priznati da sad nemam još uvek, ali da će verovatno doći kasnije, ali to je svakako pozitivna trema koja će dobro uticati. Da, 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 svakako. A šta očekuješ? Pa ja očekujem pobedu, naravno. Ajde. Dobro. Šta ti očekuješ večeras? Ja večeras ne očekujem ništa, zato što ne želim da budem razočarana, ali sve i da se ništa ne desi, ovo je jedno prelepo iskustvo i sve je na jednom zavidnom nivou, tako da... Zašto si se prijavila uopšte za izbor Miss Turizma 2017? Prijavila sam se zato što sam prepoznala ovu manifestaciju kao drugačiju od ostalih. Nije u pitanju samo lepota i predstavljanje lepote, nego i predstavljanje zemlje u kojoj živim. Ako budeš Miss Turizma za 2017. godinu, koji će biti neki tvoj cilj i šta ćeš ti to kada budeš putovala predstavljati, odnosno kako ćeš predstavljati našu zemlju? Našu zemlju ću predstaviti u najlepšem svetlu i pokazat ću da naša Srbija ima najlepše kvalitete, da bude jedna zemlja koju treba svako doći u nju i posjetiti sva naša bogatstva koje imamo, imamo ih zaista mnogo. Da pitam evo ovdje još jednu devojku, je li imaš tremu možda? Iskreno da budem imam već sada, a nadam se da kada budem izašla na podijum da će prestati. Da će to biti pozitivna trema? Naravno, i sad je već pozitivna, nadam se da će biti još. Šta očekuješ? Mislim, prosto kakve su tvoje očekivanja? Neću da budem lažno skromna, očekujem pobedu. Da. Dobro, idemo dalje. Zašto si se ti prijavila za izbor Miss Turizma? Prijavila sam se zbog toga da bih upoznala neke nove ljude, nova prijateljstva. Volela bih da pobedim, ali kao što kaže, važno je učestvovati. Imaš li tremu? Pa malo. Da li ti imaš tremu? Delimično, za sada neku pozitivnu, a vidjet ćemo u nekih 20 minuta naredno. Dobro. Kaži mi, da li razmišljaš posle ovoga da ostaneš recimo u tom nekom svetu, da se baviš recimo modom, da budeš manekenka, model? Da, svakako, ovo je inicijalna kapisla za nešto drugo što prestoji tek. Mislim da je oskočena daska jer smo u medijima. Upoznajemo devojke koje se također bave modelingom, koje mogu da nam budu veze, mislim, za nešto posrednice, za nešto krupnije i svakako ovi sponzori koji se već nalaze ovdje. Da li bi ti voljela da budeš Miss Turizma za 2017. godinu? Naravno, kao i sve devojke ovdje, naravno. I koja bi neka tvoja, da tako tvoj cilj bio, odnosno kako bi ti predstavljala našu zemlju? Pa, na svjetskom prvenstvu bi se potrudila da našu zemlju predstavim na najbolji mogući način. Voljela bi da pobedim, kao i sve devojke ovdje, ali je konkurencija jako velika, tako dobra, da... Dobra, zato si se i prijavila izme. Naravno, da, naravno. Da li ostaješ u svetu mode? Pa, ja se nadam da da, voljela bi to. Da. Imaš tremu malo? Počinje. Počinje polako, danas nije bilo, ali sad već polako dobro, počinje. Nema veze, ja ću da kažem da je to pozitivno. Naravno. Želim i tebi puno sreće. Hvala. Zbog čega si se prijavila za Miss Turizam, izbor za Miss Turizma 2017. godine? Pa, eto, htjela sam da okušam sreću. Ovo je inače prvo iskustvo i htjela sam... Kako je? Kako ti je iskustvo? Pa za... Puno toga. Videla sam stvari koliko je lepo, da na zavidnom nivou, tako da možda se budem prijavila i neki naredni put. Ima li treme malo već? Ima li treme? Pa malo, uvek. Šta očekuješ od večerašnjeg svog... Odnosno od večerašnjeg izbora, da li se nadaš da ćeš ti biti Miss Turizma za 2017. godinu? Pa ne nadam se baš toliko jer ne želim baš da se razočaram, ali pošto imam 17 godina mislim da je vreme predamnom, tako da ne želim mnogo da se, da kažem, da mnogo očekujem. Kako je ovo iskustvo? Šta si ti to novo naučila ovoga puta? Ovako, ovo je nešto za mene skroz drugačije. Naučila sam mnogo toga i... Volela bih da... Da ostaneš možda, da se baviš manekenstvom, da budeš model? Naravno, zbog toga sam se najviše i prijavila. Uvijek mi je bila želja da se bavim manekenstvom, tako da vidjet ćemo. Šta ti očekuješ večeras? Ja očekujem i moj jedini moto je možeš ako veruješ da možeš i mislim da je važno učestvovati. Važno je i pobediti. Važno je pobediti, ali nikad ne daš ko te gleda sa strane. Da li misliš da bi mogla da se baviš i da budeš manekenka, model? Da, ja se inače bavim modelingom i
super mi ide, obožavam taj posao i pre svega studiram slikarstvo na Pomedem i kao osoba svesrednih shvatanja uvijek sam spremna da na neka nova iskustva i upoznavanje različitih ljudi i kultura što bi produbilo dalje moj doželje umetnost. Želim ti puno sreće da vidim šta tvoja koleginica misli i da li ima tremu, imate li tremu? Da. Ima, iskreno, znači ima. Zbog čega? Pa je. Zbog publike ili? Uglavnom zbog publika. Dobro, ali publika je najvažnija. Zbog čega si se ti prijavila za Miss Turizma? Pa, turizam je moja profesija, inače se bavim time. Završila sam turizam i hotelijerstvo, volim sve što ima veze sa turizmom i iz tog razloga sam se i prijavila. Šta ti očekuješ od večerašnjeg ovog izbora? Očekujem ništa, ja se vodim principom bolje da se iznenadim nego da se razočaram. Drago mi je što sam uopšte i do ovde došla i što učestvujem u ovako nekom projektu. I šta si, kako je iskustvo? Šta si to naučila? Pa naučila sam da prvenstveno devojke, upoznala sam dosta novih devojaka i mogu reći da su mi neke postale jako drage, čak se i družimo. Naučila sam jednostavno da onako ne budemo toliko sebične jer ja sam jedinica i onda sam onako malo sebična dete bila, ali sada je već sve drugačije. Mislim, generalno cijela ekipa je super i onda sve ovo nam je dosta pomoglo, onako da se, ja želim da se bavim modelingom i dalje, tako da... Evo, kaže tvoja drugarica da ste se lepo družili, znači može da bude i tog druženja bez obzira što ste vi jedna drugoj konkurencija? Da, naravno, može da bude, bez obzira na to što smo jedna drugoj konkurencija, mnoga prijateljstva ste ovdje stiču i to veoma dugo ostaju vrlo jaka prijateljstva. Kako je ovo iskustvo za tebe? Pa, ovo iskustvo je jako dobro, iskreno, Na ovoj manifestaciji može mnogo toga da se nauči, što smo istekli ovde i iskustvo i sve i za narednu godinu koja devojka ne bude prošla, ovo će joj mnogo pomoći. Šta ti očekuješ od večerašnjeg izbora? Da li sebe vidiš kao Miss Turizma Srbije za 2017. godinu? Pa, kao i svaka devojka, vidim sebe u ovome, tako da vidjet ćemo. Imaš tremu? Pa trema je uvek prisutna u svakom ovakvom dešavanju, tako da... Da li se baviš, da li si se bavila modelingom, da li si možda sad shvatila da je to neki tvoj i može da bude tvoj put i tvoja profesija? Bavila sam se i do sada modelingom, bavim se još sa raznim sportovima, bila sam i balerina, tako da mi je lakše malo da razbijem tremu pred publikom. Šta ti očekuješ od večerašnjeg izbora? Pa očekujem dobru zabavu, najprelagala bi kad ne bi rekla, kad bi rekla da... Da ne bi volao da pobedi, mislim svaka devojka bi volao da pobedi, a sad najbitnije je pre svega druženje, upoznavanje drugih ljudi, eto to. Dobro, evo da pitam i tvoju drugaricu, kažu da ste se lepo družile ovde, znači iako ste jedna druga konkurencija, stekli ste i neke nove prijateljice? Pa da, naravno, ja nikoga ne gledam kao konkurenciju, mislim naravno svaka devojka bi volela da pobedi, ali meni je stvarno najbitnije bilo druženje i to da sam stekla nove prijatelje. Je li ima treme, devojke? Pa mala trema je prisutna uvek, naravno, zbog publike, zbog svega ovog takmičenja. Pa da, pozitivna trema, uglavnom. Dobro, i šta ćete vi, ako budete, znači, izabrane da postanete Miss Turizma za 2017. godinu, putujete na Tajland, koliko sam razumela, kako ćete vi to predstavljati našu zemlju? Pa ja ću se potruditi, ja predstavljam zemlju najlepše što mogu. Thank you.
Ovogodišnja pobednica je Sara Miletić, koja će nas predstavljati u Maleziji u januaru 2018. A ovako je izgledalo proglašenje. Prva pratilja je Milica Miletić. Izabrali smo drugu pratilju, izabrali smo prvu, a pre nego što vidimo koje, najlepša za večeras je Sara Miletić! Sara Miletić, Miss Turizma! Bravo, bravo, Saro! Iskreno smo i ministre, sada će dobiti to i tu sa nekoj gospodinu. Neverovatno, prosto ne mogu da opišem taj osjećaj. Jako sam srećna, euforična, još uvijek sam pod utiskom. I stvarno ovo je jedan od lepših dana u mojom životu. Prelepo je stvarno.